Na salašu porodice Milić u ataru sela Oreškovica u nedelju 6. oktobra proslavljena je slava oreškovačkih pčelara za čeće Svetog Jovana Krstitelja. Kolačar je bio Siniša Milić sa porodicom. Na nebesima da se sveti ime tvoje, da dođe carstvo tvoje, da bude volja tvoje. U vekove vekova, amin. Omiluj nas Bože po velikoj... Četvrto po redu zajedničko proslavljanje slave ovde pčelara iz Oreškovice, njihovih prijatelja, se sada obavlja na imanju Siniše Milića, poznatog pčelara ovde u Oreškovici. Gospodine Miliću, kako vi gledate na ovaj dan, šta ste pripremili? Pa ovo je četvrto po redu slava naša pčela, to je slava usekovanje glave Svetog Jovana Krstitelja. Pre 4 godine nas nekoliko pčelara iz Oreškovice smo se sakupili na čelu sa sveštenikom i odlučili da ovaj dan proslavimo kao našu slavu pčelara Oreškovice, gde se mi okupljamo. Da, tu su razgovori o prethodnoj sezoni koja je sad uveliko već završena i da se spremamo za sledeću pčelarsku sezonu koja je pred nama. Vi ste kolačar koga ovde očekujete, koji je stigao izuzetno loše vreme, hteli smo raditi intervju u vašem prelepom ovde imanju, ali kiša nas je naterala evo ispod streje. Pa, nažalost, kiša pokvarila ovaj događaj, ovde je prelepa priroda, ovo je potez lipa u delu Oreškovice prema Burovcu, ali sad vreme nam je takvo kako je, tako da moramo to da odradimo pod šatorom, zatvoreni unutra, ali dobro je. Dobro, bit će to lepo, znači došli su mi pčelari iz Oreškovice, svi su maltene došli ovde danas. Tu je predsjednik društva Dragiša, tu su još naši prijatelji iz Velikog Sela koji već godinama, od početka su sa nama i dolaze svake godine. Tako da mislim da će to da bude dobro danas. Pričajte nam malo o vašem imanju, prelepo odnegovanom, i onaj u službi i pčelarstva na neki način. Apsolutno, pa meni je ovde dedovina, komplet imanje je ovde, znači tu sam ja nešto prvo pokušao sa, tu je bila koliba stara, gde su moji deda i baba živeli i bila je tu stoka i sve je to bilo, pa smo onda krenuli, ja sam krenuo da se bavim pčelarstvom. To imanje smo preuredili, pokušam prvo da napravim kolibu za vrcanje meda i onda je to išlo iz jedne u drugu ruku, sad već traže se prostorije za vrcanje meda, više to ne može da se radi ovde, tako da smo ovo pretvorili u jednu vikendicu na pčelinjaku gde je izuzetno lepo i ventil je za posle napornih poslova i posle napornog dana doći ovde i opustiti se, sedeti, pogled je predivan što se možete videti. Da, mi smo zabeležili upravo i taj detalj, rekao sam odnegovano imanje, da li se može ta reč upotrebiti, ali se planski radilo baš i za pčele. Imate ovde paše baš i na vaše imanju za košnice. Koliko imate košnice i kako komentarišete taj trud da budete u tom pogledu efikasni? Imam oko 100 košnica, nalaze se na 2 mesta, jedno je ovde, jedno je u blizini, jedan deo pčela je u blizini sela. Ovde ima, ovo izuzetno lepo mesto, ima dosta bagremove paše, znači bagrem je maltene na košnicama. Drugo, ja sam ovde zasadio, imam ovde jedan šljivar od 350 sadnica, iznad, na drugom mestu tu imam u blizini isto šljivar sa 150 sadnica, tako da će to da bude dobra rana paša za prolećni razvoj pčela za glavnu bagremovu pašu. Mi vam želimo puno uspeha i da što više domaćina na ovom nivou pristupa poslu, da vidimo toga ima u Oreškovici, da se lepo slažete i neka i slava pomogne tome. Sljedeća slava domaćina. Hvala vam i dobrodošli. Sa nama je otac Dejan Đukić, protojerej ovde u Oreškovici, upravo u parohiji, na usluzi danas i vernom narodu koji se bavi pčelarstvom. Šta kažete u današnjem danu? Danas proslavljamo začeće Svetoga Jovana Krstitelja. Inače, to je naša pčelarska slava lokalnog karaktera ovde u našem selu u Oreškovici. Slavu slavimo već 6 godina.
i slavu smo podelili tako, to je kolačari su naši lokalni pčelari tu iz Oreškovice, naša istorica, kolač u stvari ide u krug. Na današnjem slavskom druženju ovde u Oreškovici je i gospodin Dragiša Jović, predsednik Društva pčelara Mlava. Kako gledate na ovu aktivnost? Pa da kažem, mi kao društvo pozdravljamo svako druženje u pozitivnom smislu pčelara, tako i danas u Oreškovici, druženje pčelara Oreškovice. Moram da kažem da današnji kolačar Siniša Milić je i član izvršnog odbora društva pčelara Mlava i mi radimo na tome da pčelari jednostavno se druže, da stvaramo jednu pozitivnu klimu, jer ako se družimo i imamo prave informacije iz svih sela, kaže naše opštine, tako što se tiče i zdravstvene situacije pčela, a i samih problema i oko krađa, i oko plasmana meda, i oko svega toga. Drago mi je danas što pčelari Oreškovice se okupili u ovolikom broju, svi su u globali, većina njih je u stvari kod nas član u društvu i podržavamo svaku aktivnost pčelara u bilo kom naselju ili selu naše opštine. Mi, znači, opštine kao rukovodstvo, izvršni odbor i ja kao predsjednik društva, jer je to jedna pozitivna priča za pčelarstva opštine Petrovac na Mlavi. Da vas pitamo, koliko ste zadovoljni stručnošću pčelara u proizvodnji informisanošću želji ljudi da saznaju? Da li ova druženja imaju i tu formu? Pa ta druženja su globali više na tim stvarima, znači o informacijama, o bolestima, o opšte prilikama i stanju kod nas u našoj opštini. A jednostavno više to i edukacija. Naši pčelari u opštini Petrovac su dosta edukovani, dosta su prolazili i predavanja i razne kurseve i razne stvari, ali moram da kažem i to da uvek postoji nešto novo. Tako da uvek se nešto novo pojavi u pčelarstvu. Svaka godina nije ista godina i znači vremenske prilike diktiraju i pčelama, a i nama kako i šta da se ponašamo i da radimo. Znači ova godina kod nas je bila veoma loša godina što se tiče meda. E sad mi moramo da sačuvamo naše pčele, da nam i zime, znači da naproleće uđemo u novu godinu, u novu sezonu, da nam mladi ljudi koji su krenuli da pčelare ovih godina, znači ove godine, prošle godine i ove godine, da jednostavno su neobeshrabre. Ako nema meda ove godine, da neće biti meda i iduće godine. Da ti mladi ljudi održe svoje pčelnjake i zato sve. I zato je dobro što se i danas odazvali mladi ljudi, pčelari ovde i što, znači, Siniša kao kolačar današnje manifestacije je okupio dosta tih ljudi i da u jednostavno Oreškovici ne padne neko interesovanje za pčelama, nego da i dalje držimo zdravu životnu sredinu, da i dalje razvijamo pčelarstvo zbog oprašivanja i zbog svega toga. Onda evo tu imamo i edukaciju kako ljudi da prskaju voće, da nam ne utiču na pčele, kako da prskaju, znači, i ratarske kulture i sve to, i da mi jednostavno sarađujemo i da dobro se družimo, da dobro radimo, da jedan drugome ne pravimo štete. Treba istaći i pristup u poslu od strane samog domaćina. Ovde vidimo njegovo gazdinstvo, ovde imanje veliko koje je prilagođeno upravo i pčelama. Šta biste rekli možda o tome i da li tu ima pomaka kada su u pitanju naši pčelari razvoju u tom pogledu da imamo neke ovakve male, da kažemo, ekokomplekse? Pa evo da vam kažem, što se tiče gazdinstva Siniše Milića, ja njegovo gazdinstvo dugo godina poznajem, jer nekad davno sam i ja živeo u Oreškovici, tako da dugo poznajem, ali me dosta raduje njegovo gazdinstvo, kao i mnoga druga gazdinstva, su sad bili od srede, znači od drugoga do danas, do 6. oktobra, bili su na Tašmajdanu. I drago mi je to što sam juče Sinišinog sina i čerku video na Tašmajdanu sa tezgama, da su oni predstavljali
njegovo gazdinstvo, a i nas kao društvo i znači i kao opštinu Petrovac na Mlavi. I meni je mnogo drago kad mladi ljudi hoće u tome da učestvuju i da jednostavno rade sa pčelama, da se druže sa pčelama, jer po meni zdravije hrane od meda nema. Na taj način, kad govorimo upravo o ovom ambijentu, većinu radnog vremena provesti ovde, da li obezbeđuju sebi u budućnosti i bolje zdravlje svoje uopšte bavići se ovom profesijom? Pa da vam kažem nešto, ovo mesto ja mislim da se zove Lipe, da ovde je teren veoma dobar, znači veoma je zdravo, gazdinstvo ovde posebno i ja znam da je Sinišinča otac i majka su ovde često provode, a nemački su penzioneri i po meni je za njih ovde raj za dušu, što se kaže. Mića jednostavno je čovek koji voli prirodu, znači otac od domaćina današnje slave, i on više provodi ovde u svemu tome, a možda bi mogao na drugu stranu, ima mogućnosti kao penzioner strani da provede na drugu, ali eto i on vratio se iz Nemačke, podržao je znači Sinišu, podržao je svašta da se bavi pčelarstvom, jer je to jedna, prepoznao je da je to jedno zdravo druženje, da zdrave stvari kod nas u Srbiji postoje. Iako je proveo svoj radni vek u Nemačkoj, eto tako da... I evo da konstatujem, možda još sa ovim, bar ja ću predložiti, da takav životni stil i izbor, zato sam želeo pitati malo pre uopšte za mlade, da li će im doneti zadovoljstvo u životu i zdravlje. Ovde domaćinstvo Milić ima i košnicu i obliku crkve. Sigurno da to dolazi iz ljubavi. Prepoznaju li to mladi? Ima li među mladim pčelarima odluke da se bave pčelarstvom i zbog svoje najveće dobrobiti, a to je zdravlje? Pa da vam kažem, ja iz mog iskustva isto znam. Kad sam bio mlad, ja sam veoma mali broj, jako moje gazdinstvo isto dugo se godina bavi, kad sam bio mlad nikako vremena da uradim jedno 50-100 košnica. Kad sam već umatorio i nisam za te stvari, onda sad sam više. Ovdje prihvataju mladi, u samoj Oreškovici to znam, a isto tako i u opštini Petrovac ima. Ali mladi, šta je problem kod ovaj? Mladi još uvijek imaju i nekih svojih drugih obaveza, znači jednostavno ja bih želeo da kažem da mladi imaju neke druge aktivnosti u tome, kao svaki mlad čovjek, ali tu su i ovi stari koji da podrže i da to sve, a mladi jednostavno da se priključe, da jednostavno daju nama informacije. Baš kad ste pitali za mlade, pre par dana opština organizovala sa ministarstvom susret, znači sa ministarstvom privrede i ministarstvom poljoprivrede, gde sam ja bio prisutan, i da je došao direktor iz javnih plaćanja iz Ministarstva za poljoprivredu, gospođa Petrović, i sa njom se razgovarao da, pošto smo mi prvi začetnici kod tih zahteva za subvencije po košnicama 720 dinara, razgovarao sam da jednostavno zahteve ne pišemo više olovkom i papirom, nego jednostavno da se ide preko aplikacija koje je nam omogućila, znači i vlada Srbije i sve to, ali problem je kod starih što ne koriste telefone. E zato nama treba mladi da se uključe, da sa svojim stvarima tu mi reagujemo na pravi način, na jednu pravu stvar, jer kad se elektronskim putem pošalje zahtev i postoji potvrda, znači stvarno je postoji zahtev, a onda jednostavno elektronski putem može istog trenutka nam odgovori da zahtev nije potpun ili je potpun, tako da mi nemamo tu problema da postoji ko pčela na nas stavi pa kaže eto, ministarstvo se odbije namerno zbog subvencija, međutim mi sami grešimo u svojim zahtevima, a ljudi ne mogu toliko da obrate pažnju. Pčela se ima preko 16.000 zahteva po košnicama gazdinstva, znači 16.000. I sad svako kod nas pogreši po jednom. Oni mora da nam pošalju da smo nešto, da nas da ispravimo te zahtjeve, da ovo, onda ministarstvo je opterećeno dva ili tri puta da se s nama dopisuje, da sve radi. I zato su mladi tu koji dosta se
dobro su edukovani u svim tim stvarima, dobro mogu da, da na društvenim mrežama i vide više od nas i da ukažu na to gde se pojavila neka bolest, gde je šta problemi, gde je šta krađe, gde je šta kako. I zato, kažem ti, ja se uvek divim kad se mladi uključuju u te stvari, kad mladi prihvataju da to rade. Međutim, opet i mladi, kao svaki mlad čovjek, ima i neke druge aktivnosti, neko dok malo još, eto, ne formiraju porodicu, dok deca ne krenu u školu, to, e onda kad vide da su tu i veće, onda više posvećaju i pčelarstvu i svim stvarima. Zato pozivam sve mlade u globali da se uključi, da ovo, pa i ko priroda ne da malo meda, da ne, jednostavno se ne razočaraju iduće godine, pa jedna godina da za sve godine med, znači tako da to mi od prirode da uzmemo sve ono što nam daje datog trenutka. Hvala vam na vašem radu, radu svih vrednih poštovnih pčelara koji je u interesu svih i ekologije i čovečanstva, možemo reći, i puno uspeha u ovoj nastupajućoj sezoni. Hvala i vama, hvala i vašoj kući, znači televiziji Mlava, što posvećujete dosta pčelarima i pčelarstvu. Znači, živeli i viđali se na mnogo godina. Naredne godine kolačar i domaćin slavskog okupljanja bit će sveštenik i pčelar Dejan Đukić.